Naš naredni gost, gospodin Milan Krkobabić, ministar bez portfelja, zadužen za regionalni razvoj i koordinaciju rada javnih preduzeća. Zbunila sam se ovako da smo ušli u priču već o penzijama i pitate jedan drugog ko će kad u penziju. Ja bih rekla niko nikad. Rešili ste da radite narednih 100 godina još. Dok ne ispunimo uslove, naravno. Da, ali što vas pitaju? Zašto vas pitaju kad ćete u penziju? Pa ne, znam, htjeli su svi, valjda kad kreneš i uključiš se u partiju penzionera, oni onda misle da si penzioner. Ako si u partiji zeleni kod Joške Šumara, da si Šumar i slično. E sad je obrnuta situacija. Sad kažu kako to predsjednik partije penzionera još nije u penziji. Znači, u Srbiji nikad ne može da zadovoljiš... Ali ti znaš šta su vas ogovarali, kaže, tvoj otac kao u penziji. Ti u penziji, kaže, i unuk je otišao u penziji. Svi su Krkobabići u penziji. Dobro, ali ovdje izgleda ne valja nikad radiš, nikad ne radiš. Ja mislim da svu trojicu redovno pitaju kad ćete u penziju. Što je to tako učestalo pitanje? To su dobre želje, valjda, namere. Ali evo, dok nisi stigao, Žika je ispričao jednu epizodu kako... da si ti jedini čovjek koji mu je pomogao u životu jer je otvorio poštu u njegovom rodnom mjestu. Kako je to bilo? Tako je, tako je. Krenuo je Milan Krkobabić sa tom njegovom serijom fantastičnom 52 pošte, ali tako, Milane? A krenuli smo iz Užičkog kraja gore. Jedno Zlatiborsko selo imalo poštu i ovi zatvorili. Ja radio emisiju i ljudi, bio i Milan tada gost, ljudi u panici, pošta im znači sve, mislim, tu funkcioniš. To je veza sa Beogradom, veza sa Srbije. Jeste selo Gostilje, se zove, veliko selo i lepo selo. I kažem ja Milano onako, da i mi iskapitalimo nešto. Milane, može ovo da se popravi, može da se otvori ta pošta. Kada je Milan, pa to je otvoreno, samo treba neko da će da radi, on sve ima. Je li tako? Sve je bilo tamo. I krenemo od Gostilja, a za Božić ili Badnji dan beše... sljedeće selo je bilo moje selo Jasikovica. To je nikad nije imalo poštu? Nikad nije imao poštu, poštanski broj. Ni za vreme kralja Aleksandra, ni za vreme Tita, ni za vreme Slova. Interesantno je kad god smo otvarali poštu, bila zima, bila jesen, tad je sunce izbijalo, probijalo se iza oblaka. A u svakom mjestu, kad otvore, sunce izađe. Ali zaista i bukvalno je izlazilo. Znači, Milan je držao te razgovore, susrete sa ljudima i u Jasikovici, stvarno padao sneg do pred početak toga. I napolju sve to se događa i razvedrava se. Mislim, zaista je to bilo fantastično i mislim da je to jedan zaista veliki potez. I to je država, malo pre smo pričali, to je država, pošta je država. Kad ljudi imaju to u selu ili u nekom mjestu, to je izuzetno važno. Ja sad imam, ne znam koliko može Milan da vrlo, ali ja imam 10 nekih tamo molbi iz... Čega, nemoj jednu poštu gdje je čovjek otvorio, nemoj. Recimo Globoder, evo, Globoder kod Radojkino Tinetovo selo, nema poštu i toliko su me ljudi molili. Ja sam obećao u jednoj prilici, evo javno sad prenosim Milanu, da oni jako želje. Ako on ima utjecaj u pošti još uvijek. Nema. Da to nešto... Potrudit ću se, pa valjda. Dobro, ali čuju valjda iz pošte kad pričamo. Ali ti si prvi shvatio značaj pošte. Jer poštar je jedini simbol Srbije u mnogim mestima gde više nema stanovništva. On donosi penziju. Znači, nema više ni policajca, ni šumara, nema ničega. Negde nema čak ni popa više. Šta, ni pop, ali poštar je... Kaže, uteko i pop, ali poštar je ostao. I pop uteko. Da. Nećemo tako, oni su čestiti ljudi i poslednji bedem odbrane ove zemlje, da tako kažem. Ali ide tako glas. Znači, gde je država Srbija, tamo mora da postoji pošta. Ima jedna interesantna stvar, ne znam da li ste znali. Francuski predsednik, kad stupi na dužnost, prva dva rešenja koja potpiše, to jutro prvog dana, je imenovanje šefa tajne službe i generalnog direktora pošta. To su dva predsjednička... Dva ukaza. Ko je predsjednik rada? Tako je. Ako je to u Francuskoj, to bi trebalo i u Srbiji. Pa sad ajde budemo malo Francuzi, jel? Vreme. Ali lepa je stvar, ja ne znam gde su završili, ostali su posle da su sami dogovarali. Ja sam samo povezao tada direktora Bujoševića i Krkobabića.
Vujošević je bio zainteresan da pravimo jednu sitkom seriju o poštaru srpskom. Ali evo, mi smo pre toga već napravili... Ali Milan je otišao ministra i... Ne, evo, već smo napravili, evo, sad je na ulici, vratit ćemo ponovo poštara, Marko Dovaš. Ti si, čega si se prihvatio, to si ti uradio. To nije običaj u Srbiji. I u pošti, i za prava penzionera, čak i u najtežim situacijama pritiska MMF-a, Svetske banke, kad su svi bežali od javnih preduzeća, ti si ušao i borio se za javno preduzeće. Onda regionalni razvoj, delova Srbije od kojih je i Bog digao ruke. Znači, za najteže zadatke si. A ima tu nešto, oko toga se niko ne otima. I tu ti je već odlična startna pozicija. Evo, niko se ne otima i ti sad slobodno možeš da kreneš. Za poštu se sad otimaju, pošto je sređeno to. Pa reći vam ovako, kad sam došao u poštu, neto dobit Pošte Srbije je bila 10 miliona evra. Ovo je interesantno za građane Srbije. Prva godina završena sa 30 miliona evra. Znači 20 miliona evra neto dobiti iznad gore. Za 4 godine smo u budžet Republike Srbije uplatili rekordnih 100 miliona evra, proklamovali stav da nema viška zaposlenih nego manjka posla, zadržali 15.000 zaposlenih, normalno radili i funkcionisali. I broj ekspozitura je gotovo ravan broju ekspozitura svih poslovnih banaka u Srbiji. Znači, može da se urade stvari, mogu da se pomaknu. I ovo je bitno i za poštare i za sve zaposlene. Ljudi ne znaju šta znači posao da ga ne izgube. Znači, ključ je sačuvati ga. Kad kažem radno mesto sačuvati, a mogu ga sačuvati samo sa novim poslovima. Ili ako te postojeće rade bolje, rade na neki drugi način. Pa recimo, u 16 opština nema ni jedne poslovne banke. Evo recimo dole, Bojnik nema banku, ide 50 km da bi nešto platio. Moja ideja je bila da tamo gde nema poslovnih banaka mora da postoji pošta. Kako ti ljudi da žive? Ali ujedno, znači, i tu je taj ekonomski, osnovni razlog. Znači, ti ljudi će na tim šalterima zaraditi. Ali ti reformatori te često nisu razumeli. Ja sećam, došao neki ministar, reformator, ko zna odakle iz Amerike, i tebi rekao, odmah otpustjeno 10.000 zaposleni, kaže, dobro ti je par hiljada, kak i 15.000, šta će nam one? I tako bio. To može, može to, zašto? Može se razjuri narod. To su troškovi, pa tu ne treba, ja to uvijek govorim. Koji je to direktor koji je pametan, koji kaže, otpusti pola ljudi? Čovječe, smanjio si troškovi, otpustio si. E sad, postavlja se pitanje... I to je budućnost Srbije. Otpusti Srbije. Postavlja se pitanje šta sa tim ljudima. Eto ih u gradu čekaju na budžetu. Eto ih u Republici čekaju na budžetu. Ne platiš na mostu, platit ćeš na Ćupriji. Daj da pokušamo da pronađemo poslove za te ljude, da ih uposlimo. Nije moguće da smo zaboravili da radimo. Nije moguće da ne znamo da radimo. Možemo mi to ako rešimo. Odnosno ako dovedemo ljude u poziciju. Nije čovek koji je zaposlen na železnici, putevima, u pošti, dužan da pronalazi posao. Dužan je da odradi kvalitetno svoj posao, ali taj ko vodi tu kuću mora da mu pronađe posao, mora da se izbori. Nije njegovo rešenje, digne ruke i kaže da. I to u novinama bude herojski ispraćeno. Kaže, otpustio toliko i toliko. On je uspio. Sličnu priču pričate. Jutro si Žika pričao u vreme kada je radio na radiju, pa kada je bilo da li će biti primljen ili neće, kako danas mnogo ljudi lakše odlaze s posla. Nekad je bilo nađi drugi posao, ima i sigurnost, pa tek onda rizikuju. Moramo da imamo sigurnost sigurno u tom poslovnom smislu. To je, ali i ostati bez posla je užasno. Užasno. Šta da rade ljudi danas sa 45 ili 50 godina koji ostaju bez posla? Oni najčešće ostaju. A nemaju, niti imaju uslove za penziju. Premladi za penziju, prastari za posao. Ali mi smo vidjeli situacije da su mnogi ljudi otišli u penziju ranije i za vreme ovih ratova i kad su bile neke razne reforme, progon tehnomenadžera i ljudi su u raznim periodima ostali mladi ljudi bez penzija i onda su pokušavali da nešto rade i o tim penzionerima brinula je ta partija penzionera.
I oni su tolke nade polagali u vas. Sad ponovo se ti baviš reformom penzionog sistema, jer očigledno da nešto tu nije u redu. Reforme, kako to gordo zvuči. Ne, kod nas je reforma bilo drugo ime za propast. Tako je. Ili za nove troškove. I za nove troškove. I onda stalno iz reforme u reformu, u propast, u krizu. I ja sam rekao da je jedina reforma koja je u Srbiji uspela reform torta. I da je mnogo... Jako je mnogo lepša Doboš torta, jer je ukusnija. A reforma je onako posna. I to je tako i u životu. Evo, tu je stvar veoma jednostavna i dobro je da nas sada ljudi gledaju. Evo, tu smo... Mi smo doveli Žiku da bi nas još više ljudi gledalo. Znači, mi nekako dobacimo do 1,5 milijuna. A kad nam dođe Žika, 2, 3, 5 miliona. 5 miliona. Jesmo mi predstavnici neke baby boom generacije. Od 47. do 57. Nisam rekao to slučajno. Tad imamo najveću stopu rađanja. Da. Mi smo se rodili u to vreme. I upravo ta generacija od 47. već je u penziji, sad do 57. kreće puni 65 godina. I imat ćemo izuzetno veliki broj penzionera. Sad ih ima već preko 1.700.000. U čemu je problem? Nekad sistem ovaj kakav znamo, koji je funkcionisao od 19. veka, funkcionisao je na bazi da 3 ili 4 rade i uplaćuju doprinos. To je taj princip međugeneracijske. Pričat ćemo jednostavno da nas ljudi shvate. Princip međugeneracijske solidarnosti i onda je jedan dobio penziju. Sad odnos zaposlenih i broja penzionera je 1:1,5 svega. Nekad je taj odnos bio 3, 4, 60. godina u SFRJ odnos je bio 6. 5 i 6 je radilo, a 1 je... To je taj problem. I sad dolazimo u jednu realnu situaciju da dugoročno gledano kroz 10, 20 ili 30 godina nemamo novih ljudi koji će biti uposleni. To je prvi problem, ključni problem. Drugi problem, ponovo se vraćam na francuskog predsjednika, čudno danas je francuska tema. Macron pre 2 meseca kod nas neprimetno, za mene nije neprimetno, ova generacija sve prati, vidi. Mi smo stara škola. Tako je stara škola, čitamo između redova. Kaže ovako. Naučili to. Kaže ovako. Jedan robotizovani skelet koji se upotrebljava u automobilskoj industriji ili recimo u skladištima ili u bilo kojoj fabrici, kineski, s odgovarajućim programom koji je prilagođen za tu granu, za tu industriju, košta $30.000. Period amortizacije 5 godina. Francuski radnik, prosječan, u Peugeot ili Renault za period od 5 godina košta 250.000 evra. Zašto će se opredeliti poslodavac? Za robot. Naravno. Šta sa tim ljudima? Prvo, ostaju bez posla. Postaće skelet. Nemaju prihode, ali s druge strane ne pune fondove. To je realna stvar. Ideja je kod njih. Znači, mora i robot da uplaćuje penzionu. E, ali nećemo mi da diramo robota, ali ćemo dirati njegovog. On mora i robot da plati. Dirat ćemo njegovog gazdu. Evo, Žiku, ima i robot da plati. Princip je sljedeći. Znači, da te korporacije, kompanije, koje zapošljavaju malo ljudi, a ostvaruju izuzetno velike profite, a ima ih, evo recimo... IKEA 28, uzimam kao primjer, ali nije to, ali pazite, tu čak se vidi oko 30.000 kvadratnih metara poslovnog prostora radi manje od 300 ljudi. Da ne govorim kod ovih korporacija koje zaista imaju visok sastav organskog kapitala, tehničko-tehnološki su na visokom nivou i upošljavaju izuzetno malo ljudi. Ideja je da se pored ovog fonda, PIO, koga mi danas imamo, u koga uplaćujemo svi skupa mi koji radimo, da bi neko od nas ko bude prvi otišao imao penziju. Ja sam već stigao, Znači, formiramo novi fond, takozvani fond tehničko-tehnološke solidarnosti, u koji bi te kompanije ili korporacije uplaćivale deo svog enormnog profita i zbrinjavale penzionere koji budu tada penzioneri, ali i izdvajali za one ljude koji nikad neće, to je možda san nekih, recimo, u Crnoj Gori. Milene, vodiš ti računa? Nikad biti ni zaposleni. Znači, samo želim da dovršim. I to je ta ideja
ne posebno naša, znači nešto o čemu razmišlja Evropa savremena i mi moramo da razmišljamo. Ali ja sam sad naveo ta dva uzroka i njima moramo da se bavimo. Da se ne bavimo posledicama. Jer mi se uglavnom u Srbiji bavimo posledicama. Ali Milane, penzioni fondovi u Evropi su vlasnici ogromnih kapitala, korporacija i iz tih korporacija oni vuku neku dobit i od te dobiti dobijaju penzije. Međutim, kod nas su penzioni fondovi tokom ovih nesretnih decenija ratova potrošeni, opljačkani, penzioneri su bili prvi na udaru, penzije su kasnile po nekoliko meseci, nego godina, od prošle godine ste primala. Nekad smo mogli da kupe i pakovanje čaja samo, ali tako, 93. godine, ako se sećamo, hiperinflacije. A onda imamo situaciju masovnog gubitka posla. I da su penzioneri bili, znači to je jedini prihod u porodici. Ne da su penzioneri izdržavali sebe i svoju decu, nego čak i unuke. I u jedno vreme su banke počele da daju penzionerima kredite, jer je to sigurno, dok ne umro. Jedino sigurno. Ali nama je to negde i u vaspitanju mentalitetu, čini mi se, se uvek obraćamo penzionere. Oni uvek nekako imaju, valjda su naučili da štede i uvek imaju. Udakle i uzimamo za reforme od penzionera, uvek ti penzioneri imaju neko. Uvek imaju. Da li imaju u nekoj slamarici? Da li, odakle njima te pare? Tom tematikom se svojevremeno još pre 30 godina, 40, u Bašti Sljezove boje Branko Ćopić. Kako ta baba preživljava sa tadašnjom penzijom i kaže da mora da je našla neke nove izvore snabdevanja. Milana, bi kompjuteri. Bili, kaže, šta kaže? Imate robota. Imate kompjuteri robota. Se javljaju, evo, imam šta? Robota. Čekaj, robot u satu. Da, evo, da. Evo, neko mi se javlja. Šta kaže? Nek ja, kaže. Halo. Alo. Čujemo svi. Reste slovo. Poplaši se robota. Uplašili smo robota. Sad da mi ispričam. Milan je na dobrom putu da postane robot. Ovi koji imaju tu tehnologiju, od tebe će nešto uraditi. A možda zamisliš moj razgovor sa Mirom Adanjom Polak pre 6 meseci. Došla da se nešto dogovorimo i negde mi telefon ostao u redakciji. Ja se javim preko sata. Šta ti je to? Daj mi da vidim. Nemoguće da se ne čujem. Čekaj, tebi su ukrali, pošto voziš autobusom, tebi su ukrali mobilni telefon i od tada sad koristiš umjesto mobilnog telefona. Čekaj, sigurnije, ne mogu da mu otmu. Čekaj, ti si šanerima da ih ja pratim preko sata. I čekaj, ti pratiš svakoga preko sata. Tako je. Imaš kontrolu, prisluškuješ preko sata. Sve je tu. Snimaš preko sata. E sad, ne mogu da ga prodaju, to je veliki problem. Čekaj, ti si kao svaki seljak kupio najmoderni telefon. Voliš tu tehnologiju. Znaš zašto? I kako su ti ukrali telefon? Ne mogu da ti objasni. Ispred hrama Svetog Save. Čekaj, kradu ispred hrama sve. Ništa im sve to nije. Da ljude upozorimo. Vrlo su vešti. Vodite računa. Ja kad sam inspektoru rekao, pitao, gde si stavio telefon? U džepu. Koji džep? Pa u džep od mantila. On kaže, pa to nije tvoj džep, čoveče. Stavljaju to u svoj džep. To je džep njihov. Ovaj spolji džep, to je njihov džep. To je njihov džep. I sada... Čekaj, reći koji si imao telefon odmah? iPhone 10, to je ovo. Znaš, je ono prvo. Gledaš ga, on s tom gleda, to je taj robot. Ogledaš se u njemu, on u tebi. I kaže, završim jedan razgovor, pratili su me sigurno. I sad, trebam jedna stanica, đavo me tero do Slavije, od hrama do Slavije nešto da... I ja uđem na zadnje vrata i ništa se nije događao dok autobus nije krenuo. Međutim, jedan od njih je zaostao i vidim razvaljuje vrata. Razvaljuje vrata od autobusa, hoće da izađe. Krupar, finim ovak, gde ovaj malo nabildan, sve, da. Bildovo telo. I izađe. Izaće i vidim, čeka ga i on je ovako, zvižduću, ja za džep, nema telefona. I ja shvatim da su mi oni marnuli telefon i ubedim vozača da me pusti, da izađem, dok sam ja stigao, naravno. A znate da nam je bio ovde jedan inspektor koji je pričao o tim krađama i tako džeparenjima i da je ispričao najveći novac kad je nestao, to kad je neki
čovek otišao, podigao ne znam koliko stotina hiljada što ima u banci i ušao u autobus i jednu stanicu. Eto. I za to vreme mu je sve. Da oni imaju tačno na šalterima koji da... Ali imaju, naši gradski autobusi su moderni, ali znate kako kažu mi ovi inspektori, autobus u koji sam ja ušao, pokvarila mu se kamera. Prethodni radi kamera i posle mene radi kamera. Ali samo isključe kameru dok ukrade. Tako da ja molim ovo... Čekaj, oni su robotizovani. Da obravete kamere, nije to... Čekaj, i od tada koristiš sat umjesto... Marić, nisam znao da će biti demonstracija uživa, ali... Čekaj, ovo high-tech žika. Pa čekaj... A znaš ko je mene prozvao sad? Ti koji koriste tu high-tech, oni ne mogu da podnesu da neko sa sela dođe, završi fakultete, postane popularan, koristi tehnologiju njihova, oni nisu jedva... Čekaj, ti urbani prostaci, oni kad gledaju šta ti koriste... Sašo, htjela to da pitam. Koliko ste puta naišli na negodovanje ni podaštavanje svega što ste uradili baš zato što niste iz centra grada ili nije... Znate vi kolika je sila neznanje? To je najveća sila na svetu. Čovjek kad ne zna, on ne zna šta ne zna i lako mu je da pljuje svakoga ko zna. Onaj ko zna, on je skroman. Čovjek zna koliko ne zna i tu je nešto. Isti skođi. Šta je, evo, pored Milanova bivšeg radnog mesta, pored pošte tamo, šta znači tom nekom koji vozi BMW, Juri kroz grad, da semaforu ja čekam da pređem preko puta tamo, on na crveno svetlo projuri i kaže, Žika, seljak, i ode, još svira prema televiziji. Mislim, šta je u glavi tog čoveka koji ne zna šta nema? Promaja. Evo vidimo na društvenim mrežama. To je toliko prostakluka, toliko, to je kao kanta za otpatke, toliko uvreda ljudi boljih od tebe. Sediš i onda zakonjen anonimnost, vređaš koga stigneš. A to, recimo, niko u oči ne bi mogao da te pogleda, ni na ulici. Recimo, naše društvene mreže gledaju kao javni toaleti. To je nivo kulture. Nažalost. I taj politički... Da li uopšte možemo i da nazovemo društvenim? To je jedna duboka ilegala. Kad pogledaš, ljudi su se sakrili, odakle rade... diverziju, po znacima navoda, neku vrstu diverzije. Ali, Mijane, evo, kad smo videli... Društveno nešto podrazumeva komunikaciju, interakciju, sučeljavanje... Recimo da kažeš nešto, pročeš nešto pametno, nešto duhovito, nešto šarmantno. Ali dobro, pa svako vreme ima neko svoje obeleže. I ovo će da traje određeno vreme. Pa naravno. Nije to ništa večno. Niti se treba čuditi. Ali u svako vremenu, najvažnije je da čovjek ostane čovjek, da je čovjek od reči. Ti si uspeo u raznim periodima, i kad si radio u banci, i kad si ušao u politički život, i kad nekom nešto obećaš, ti to ispuniš. I na različitim funkcijama si bio, i u pošti, i kao ministar, i potpredsjednik vlade, zadužen za najteže oblasti. Evo, kad si video predsjednika države, kad od njega traže, hoću kravu, hoću traktor, hoću... Ti ceo život od tebe nešto traži. Dobro, evo, taj primjer sad, ovo je bilo korisno, ova poseta. Ako ništa drugo, da vide ljudi da postoji jedan realni svet, da postoji život, praktičan život, da nije sve u ovim stvarima. Konkretni ljudi, s konkretnim problemima. Oni imaju zaista konkretne probleme, ali imaju i potrebu. Dobra, to čak i nisu neki veliki zahtjevi. Čovjek traži četiri jagnjeta, šta je, četiri ovce, to je njemu svet. Imaju potrebu, Žiko, da kažu, ključno je, evo kad idemo, ne da mi njima toliko ispričamo, mi smo sve ispričali, evo, i sad pričamo, ne zatvaramo usta, ali da oni nama kažu, i oni žele da nekom kažu. Žele da kažu. I on je tu pokazao ono pravo, da hoće da ih sasluša. Da li može svima da pomogne? Pa iluzija je. Da li mora da pokuša da pomogne? Pa kad je u pitanju jedan takav čovjek, imaš obavezu i prema sebi da im pomogneš. Ma šta drugi kaže sa strane? To je to. To je to. Učiniti nešto konkretno nekom čovjeku. Mnogo je teže nego učiniti apstraktno svima. Ili ne učiniti.
Evo, mi ćemo za toliko i toliko procenata povećati. Tom čoveku ništa to... Ne znači to, njemu ništa. Evo, mi smo na listi Svjetske banke, ne znam, pohvali nas MMF. To je ništa ovom čoveku. Znači, njemu te dve ovce znače... Znače život. Znače mu sve. Ili polovan traktor, ili lečenje od neke teške bolesti. I kad s njima pričamo, on kaže, hoću da imam, evo, to znamo, kaže, poštu. Ambulantu. Ovdje ljudima to ne ide u glavu. Šta znači kad je neko bolestan i 20 ili 30 km nema lekara? Čoveče, to je ta stvar. Hoće da ima školu. Hoćemo priču o natalitetu. Da imamo više dece. Pa kako da uberimo te, ajde sada, mlade žene da rađaju, ako to dete nema ni vrtić, nema ni pedijatra, a kad krene u osnovu školu, ići će Žiko po 5, 6, 7, 8 kilometara ili 10. Ali nije ni to loše. Žika je tako odrastao. Niko ne govori da je to loše. Zato je ta energija. Ali moramo da znamo da ljudi tako žive. Zato sam se ja rodio da ubedim Milena da otvori poštu. Zato to je moja misija. Da otvori poštu u selu Jasikovice. Ja sam u zakonu. Ti si za svoje mesto uradio. Pa ja ne znam, to je moj san bio. I ti si sanio poštu. To je stvorenje mog sna, ne znam. To je nešto što je meni mnogo značilo. Pa ja mislim da... Ti to ne mogu zaboraviti nikada oni, jel? Pa sad, vidim da to funkcioniše. Evo sad, neko će misliti, evo sad sam ja rekao nešto. Ovi sad pričaju ovdje. Ali ovo je za te ljude tamo ključno. A čekaj, Milani, šta su od tebe ljudi tražili? Pošto ti radi u tim ministarstvima gdje se prelama i kriza i neizvestnost i strah ljudi da će ostati bez posla, bez penzije. Šta oni da od tebe traže? Ti si čovjek nepo, sad ljudima razgovaraš, svuda ideš po Srbiji. Nisu oni naivni. Znaju one da ne može mnogo da im se uradi. Ali je mnogo, izuzetno je bitno da osete da ti njih shvataš, razumeš i da imaš dobru nameru da im pomogneš. Ali isto tako vrlo dobro znaju, pa ne možeš ti da zaposliš ne znam ti koliko. Ili ne možeš da uradiš ovog ili onog, ali pokazuješ razumevanje, spremnost da ih shvatiš. Da si deo njih. To je ključna stvar. Dobro, ti umeš da lupiš rukom o sto. Kad je taj ministar tražio tebe da otpustiš 10.000 radnika u Boru. Nećemo pretjerivati. Nećemo pretjerivati. A jeste tražio? Nećemo pretjerivati. Ideje su jednostavne. Eksperti su eksperti i oni bi uvek da otpuštaju, da smanjuju troškove. Tu nema ničeg posebnog. Ponavljam još jednom. Moja ideja je malo originalnija. Zapravo neoriginalna potpuno. Hajde da ti ljudi koji rade, da im pronađemo posao. Hajde da im pronađemo posao. Znači, nijedan čovjek koji ima posao, konkretno radi, nešto nije više. A ne bi smeo da bude više. A za eksperte svaki zaposleni je teret i svaki penzioner je teret za državu. Ako radi, on nije višak. Ako je samo na broju, onda je naravno višak, ali... Milan, upravo tu za svakog, ako si dobar menadžer, ti moraš da nađeš posao. Ako si dobar ministar, ako si dobar menadžer, ako si dobar direktor. Dobar predsjednik. Šta znači višak, a čovek, suvišni čovek? Gde se vraćamo? Na Ljermontova. Ličnog čovjeka pa nadalje. To je užasno. Ali ponavljam još jednom. Čovek sa 45 ili 50 sa ženom ili dvoje dece, kad u ovom gradu ili u ovoj zemlji ostane bez posla, ostaje bez dostojanstva ljudi. To je neka vrsta osude ili presude. Ima i druga vrsta osude, mlađa žena koja pita da planiraš da rađaš, a onda ne može da se zaposli. Na isti način. Na isti način. Znači, ako gledamo ljude na način kako to gledaju kao brojeve, kao smanjenje troška, dobro, i to je legitimno. Neki su izgradili sve na tome. Ali evo tebe, praviš reformu penzijenog sistema, dakle, morat će da malo ulože u sve to i one koji hodaju, i one koji misle. Pa hoćemo ovo da unapred razmišljamo, hoćemo da promrdamo stvari. S ovom fiskalnom konsolidacijom ljudi da shvate smanjenje jednog dela penzija. Nije to bilo smanjenje, to je bilo spašavanje penzija ljudi. Nije bilo u pitanju da li će biti 10-15% veće ili manje, nego da li će ih biti ili ne.
Uspjeli smo da stanemo na zdrave noge. Uspostavljena je fiskalna konsolidacija, ti parametri. Mada ovo ljudima ništa ne znači, ovako kad slušaju. Ali praktično znači da smo u stanju da te Žiko, penzije budu... Robot javi. Ajde, javi se slobodno. A ko zna o čemu će da priča? Ajde, reći slobodno. Može halo. I protiv... Halo? Halo? Od nekog... Evo ga. Nije na televiziji nije, nije dobra veza. Nije dobra veza, javit ću se čim završi. Ali uglavnom se žene javljaju. Žiku, moram da vas pitam, propustovali ste Srbiju uzduž i popreko. Gde su najlepše žene? Najlepše žene? Hoćeš da ti kažem ono što sam rekao? Da. Najpametnija, verovatno, za mene pamet, lepota, su Užičanke. To ste mi rekli pred emisiju, zaopljala i javno da kažete. Da li mogla da ustaneš? Ne bih mogla da. Da li bi mogla da? Mogla bih da porastem kukvasica, ne moram da ustane. Ja sam otkrio tajnu zašto ti radiš sa Marićem. Aha, ne znam. Pa kako ne znaš, pa to je genetika. Ti si mi rekla da si rođena u Milanovcu. Istina. Odrasla u Užicu. Odrasla u Užicu. Dobro je da nas, evo recimo ove Srbijanke da nam dozvoljavaju ranije, kad su došli ovi divlji, nas pitome nisu ni puštali u Beogradu. Da. Evo, opšta panika na ovom... Evo, zovu, na tom robotu. Ne mogu da se javim, poslije ću da se javim. Čekaj, a to ti je jako pametno vezan, kajiš, ne mogu da ti ukrade. Ovo zove TV, znate vi, TV. Da, pozdravi TV. Pitaj Krkobabića, hoće li da pomogne i ove godine 20. jubilarno kolektivno venčanje. Ja mislim da se to ne treba ni postavljati pitanje. Pa ne treba postavljati, ja sam... imao malu svadbu, gotovo minimalno, kad sam se ženio. Šta je sudbina? A onda sam počasni predsjednik sa najvećim brojem kolektivnog venčanja. U gradskoj skupštini, to je jedna tradicija u Beogradu. Pazite, je počelo pod bombama, za mene je to fascinantno. Čekaj, to je počelo za vreme NATO bombe. Tako je. Kao neki prkos. Tako je. Jeste i evo, traje, evo, 20 godina. Znači, 20 godina, slavimo 20 godina, znači, kolektivnog venčanja. Ove godine ćemo doradimo nešto da pokušamo to regionalno. Ali da zastupimo... Ne, nećeš se među nacionalne brakove ponovo. One jugoslovenske. Ima tu. Marić, uključi se. Evo. Da. Ja bih volila da uključimo i Marka Dolaša. S obzirom na to da od jutros nam šalje neke poruke ljubavi, romantičan je jako, čita ljubavne pesme i kao da neku poruku šalje nekoj njegovoj zamišljenoj možda devojci, pa evo sad pričamo o kolektivnom venčanju. Da, možda je spavala jutro, možda se probudila. Hajde, Marko, ponovi sve što ti je na duši, a venčanje smo organizovali. Možda se ona probudila. Šaljemo poruke i ljubavima. Sužava se krug polako, to je bitno. Znači, napreduje se u tome svemu. A šaljemo poruke i našoj duhovnosti i našoj majčici Srbiji. Evo, ovde je u ovoj zgradi gde je elektrotehnička škola sada, nekada je tu u okviru te škole bila crkva, verovali ili ne, koja je posvećena Nataliji Mučenici. Sada je tu neki amfiteatar ili tako nešto, pa smo hteli da damo jedan konstruktivan i lep predlog. Možda bi mogla eventualno ta crkva da se obnovi, da naša deca izgrađuju svoju duhovnost, osim fizičkih i svih ostalih sposobnosti. Inače, ja naravno šaljem, odašiljem stalno poruke ljubavi, pa ćemo videti odakle se te poruke odbijaju. Naravno, uvek postoje osobe kojima se to šalje, a vidjet ćemo koji odgovor bude prvi stigao, onda ćemo taj odgovor prvi i razmotriti. Penelopice, ako me razumeš, ako imate neko pitanje, spreman sam da odgovorim. Kasnije vam govorim šta se sve sprema ovde. Ne, neću da otkrivam tajne. Hvala ti, Marko. Čuli smo i Marka Dolaša koji... Ovde smo ukorili Žiku da je on ubija našu gledanost subotom i nedeljom. Ovde neke koleginice se žale da ne znaju šta da rade, nose kratke suknje, dekolte, ne znam šta pričaju, goste dovode, slavne, sve. Ali ne mogu... Kratke suknje, pa to je prva greška. Čekaj, da li nositi kratku ili dužu? Ne, ja zakopčena do grla. Treba sačuvati tu tajnu. Svi mislimo da je to velika tajna i to treba da tako ostane, a ne da...
Izdaje samo na pijacu, mislim, to je katastrofa modernog doba. Je li ovo pristojno, Žiko? Mislim, pa te Užičanke, ono pa šta to. Žiko, evo, zašto si ti ušao u politički život? Tebi to ne treba. Kad sam ja ušao? Pa evo, sad si na listi za Beograd, prvi put. Ranije su se mnoge stranke otimale oko tebe, nudili ti nešto. Nisam mi nudili. Kako nisi? Ma niko mi nije nudio. Prvi put su mi evo ponudili sada iz Srpske napredne stranke da dođem na listu. Ja sam setio da je tu i Krkobabić u koaliciji, pa sam onda... Ajde, da ne iznevremo tradiciju. A čekaj, je bilo tebi iznenađenje? Imaš enormnu popularnost, ljudi te vole, ti si neki narodni tribun i poziv, jer si htio da vidiš kako to izgleda iznutra. Pa, ne samo da vidim. Meni se prvo dopalo društvo, kada su mi rekli ko sve... Ko će biti na listi. Biti na listi, to mi se dopalo. A pravo ti kažem, veoma mi se dopalo i to što su mi ponudili. Mislim, u ovoj zemlji svi te hvale, ali kad treba nešto da se, šta ja znam, oda neko... Za mene je to priznanje. Verifikacija. Za mene je to neko priznanje, jer ljudi koji su mi to ponudili misle da mogu da pomognem. Ne da... Kako ti kažem, mnogo učestvujemo u tim obećanjima, nego da ta obećanja realizujemo. Ja sam ušao sa motivacijom. Čovjek se vezuje za reč, uz onu narodnu našu poslovicu, a vo za rogove. Ja računam da su svi ljudi koji su na listi i ljudi koji vode ovu zemlju i ovu partiju, ljudi od reči. Voleo bi da bude tako. Ima izuzetaka, naravno. Svuda ćete vi naći one koji su više na priči, manje na delu. Ali ja očekujem da ljudi budu i na delu više tako. Dakle, obećanje je, manje obećavaj, više ispunjavaj. To mi je neka ideja. Sad, koliko ću ja tu uspjeti da pomognu? Nisam ja nekim... A jesi ranije bio nekad na nekim političkim mitinzima? Pa ja sam u vreme Saveza komunista kao mlad čovjek. Ja sam bio, jedino sam bio član partije Saveza komunista, to priznajem. Posle toga više nisam nikad bio ni u jednoj partiji. Ne mogu da podnesem, neću ni sada, ja ne mogu da podnesem, to je ipak neki specijalan vojnički život. Tu postoji, gledam ja kako to funkcioniše. Tu moraš da budeš... Mašinerija. Mašinerija, neka koju ja ne mogu. Ja sam razbarušen i seljak, mislim. Ne mogu ja to sad. Kad je razbarušen, kad je kampanja, zna se gde ćeš biti. To je u redu, dok je kampanja. Ceo život da budem u nekoj uniformi, ne mogu ja to... Čekaj, jesi ti maskota ili držiš govore? Ne umem ja govore da držim. Čekaj, jesi probao si sinu da držiš govore? Evo, bio sam u Velikim Crnjenima sa Sinišom Malim i Bogoljubom Karićem. I ništa, ja sam postao mali Žika. Oni su tamo, oni umeju vre to. Čekaj, umeju s narodom da operišu. Da, oni tamo, šta ja znam, mali izađe, on, ja sam ovo, ja sam ono. Napravio, izgradio. Sve, sve. Izađem ja, tandera mandora. Šta ti pričaš? Kažu ljudi, pa nisi ti vre Žiko za politiku, a ti radi ono što najbolje znaš. Nisi ima da rekao. A onda, jesu. Ba ne, ali ipak su tražili da slikaju s tobom, a ne s ovim drugim. Slikali smo se posle dosta, ali su slikali maloga za izjave. Da, ali su se slikali ljudi koji su prisutni s tobom. Jeste, to je za uspomenu. Da, ali Žiko je skroman čovjek. Izvini, izvini. Ovako, izvini, ali moram da se umešam. Ponovo se vraćamo na ono kako ga ljudi doživljavaju. Doživljavaju ga kao neko ko je čovjek koji poznaje ovu zemlju. I kao jedan od njih koji se nije prošlodio, koji je ostao čovjek iz naroda. To je velika stvar i zbog toga je bitno njegovo prisustvo. Pa ti ne možeš... Ne ovdje da bi on bio vojnik nečije partije, ove ili one. Naravno. I ti ko hoće da te menja? Zašto bi te menja? Nema potrebe. Dovoljno je da budeš ovo što jesi. I da nastaviš da radiš na način kako si radio. Da mogu da pomognem. Da možda malo posavetujem ljude. To je potvrđuje ljudima. Dajemo im pravac kuda ćemo ići. Radimo praktično, je li tako? Tako je. Idemo, otvaramo pošte. Otvaramo zadruge. Ambulante, škole. Menjamo stvari. Nisam ja bežao, ja i ranije nisam bežao od dobrih stvari. Ja sam sa Đilasom betonirao most na Adi, onaj završni sloj sam uradio i omogućili smo mi čak da slikam. Ja jedini imam snimke završetka tog mosta i to smo
neka Discovery je radila, nisu dali kameru, mi smo poneli ono malo koja je fantastična. Islikali u torbi sa alatom, poneli kameru i slikali. Dakle, sve te dobre stvari, bez obzira... Čekaj, ali bio šta da u Srbiji da se radi, dobro ti to pozdravljaš i... Naravno, naravno. Sa Sinišom Malim sad ja patim od te strahme, od te visine, šta ja znam. Čekaj, htio te popne gore na... Popeo me, kako... Čekaj, bio si gore. Popeo me, naravno, mlatio me gore, poneo. Jesi uplašio gore? Neki listovi, niko ne sme, samo Siniša i ja. Ja postao mali, Siniša Srpov. Čekaj, ne smoju duđu u lift taj. Ne smoju to, znaš kako... Vi ste postali Žika Mali, a ne Siniša Mali, ja? Da. On le prša puno gori, jer silazi čoveče. Ali vidim s koliko radosti on učestvuje u tom i koliko svi oni to vode. Ja sam, meni su ljudi ovi sa žutom patkom naterali da odem na ovu promenadu Savsku, doli da vidim šta je to. Čekaj, šta si ti, jesi gledao to? Pa ja radio emisiju, ja sam prošle godine, 2016. serijal završio tu, jer otišao sam da vidim, čim toliko galame, mora da nešto valja. Čekaj, čim u Srbiji krenu na nekoga, mora da to valja. Pa to je iz moje Jasikovice, pa to sam ja tamo naučio. To i u selu se isto. Naravno, čim grakću na nekoga, mora da nešto dobro radi. Nešto se tu događa. I odem doli, vidim da je to jedan fantastičan, i odem i napravili smo tu emisiju i mislim da je to bila lepa priča. Danas to sad već druga priča, to što sada... Na početku su nepovedivi. Iako je to sam Beograd izađe na reke, jedan čitav vek. To su i u vreme Tita, i Branka Pešića, i Žike Kovačevića, i sve znamo, i san, i brze pruge, sve su to snovi koji se teško ostvaruju, i metro. Jeste, ali kakvi su snovi bili, evo ti Gazela, i ova Mostarska petlja, pa ja znam kad je to nije bilo, kad sam došao iz Vrnjačke banje u Beograd, Mostar je bilo. Ja pamtim kad nije bio ni Sava Centra, ni Interkontija, ni Hayata. Dugo pamtiš. Da, a evo recimo jedan naš poznati književnik koji je postao političar, on je se bio ustremio na Sava Centar. Zašto mu je smetao Sava Centar Interkontinental? Posle je postao veliki opozicionar i funkcioner i on kaže šta će nama Sava... Ne, napoj prvo Gazelu. Pa, kaže šta, dok radnici imaju male plate, šta će nama most? Pa onda šta će nam Sava Centar? Kaže, tu će da se skuplja koje kakav ološ, neki velegrađani, a naši rudarski, belosvetski, ko zna, neki prevaranti, ko će se skupljati. Evo, recimo, jedan moj drug završio je najveće škole, doktor nauka, profesor je na fakultetu. Dođe mrtav Adam, moju emisiju, i napadne ove puteve po Srbiji. Kaže, šta će nam puteve? Ja ga gledam, a fini čovjek intelektualan. Pa kaže, kako šta će nam puteve? Ma kaže, da nas lakše okupiraju. Kaže, niti šta radimo, niti šta proizvodimo, niti nam puteve, niti kud idemo. Šta će nam puteve? Kaže, bolje da smo tu gde jesmo. Ja ga ovako gledam, dokle to ide? Ali mi imamo taj ukorenjen strah od promjena, često. Ali evo, Milane, penzioneri su... Ja nisam sanjao da će penzioneri biti ključni za promene i za reforme u Srbiji. A to su ljudi koji su najteže trenutke u našoj istoriji preživeli. Ti ljudi. Oni su preživeli i ove sankcije, i ratove. To je ta generacija. Sve. Šta? I ta generacija se pokazala otpornijom od ovih mlađih. Očito. Jer su oni sve to preživeli. I evo sad smo u situaciji da ti radiš i reformu penzijonog sistema, da se penzije posle ovog smanjivanja sad povećavaju i da se to vraća na svoje. Naravno, evo, kad govorimo o penzionerima, u Beogradu ih je 400.000. 400.000, ljudi to zaboravljaju, u Srbiji je preko 1.700.000. Ja često sad kažem da nema ni jedne političke partije koja želi da bude ozbiljna, koja nije i penzionerska. Kad kažem penzionerska, a da se ne bavi tom temom. Nemoguće je da plediraš, da se baviš ozbiljnom politikom, a da zanemariš trećinu gotovo stanovništva jedne zemlje. Ja kažem, dobro, ima i takvih. Ali oni drugi, koji zanemare čoveka, ali ne novac, ne mogu da zanemare novac, jer za isplatu penzija ljudi to ne shvataju. Ode godišnje 5 milijardi evra. Znači, te dve stvari,
gotovo trećina stanovnika. Koje nema ko da zaradi jer ne rade fabrike. Tako jer je. Znači, nema zaposlenih. O tim ljudima zaista moramo da razmišljamo. Oni moraju od nečeg da žive. Oni su svoje penzije zaradili. Zaradili su ih. Ako je neko junak tog socijalističkog rada, to su oni, i napretka je. Zemlje, izvoza, ti su ljudi radili ozbiljnim firmama koje su izvozile po celom svetu. To su bili giganti, privredna čuda i oni su pošteno zaradili. Tako i sad ne smemo da očekujemo da oni razmišljaju o tome da li će taj poštar sutra doći. Pa mora da dođe i poštar će doći. Dolazi će dva puta mesečno. Te penzije moraju da budu redovne, moraju da budu sigurne. E sad dolazimo do te visine. I to je sad ono gde mnogi se kolebaju. Svaki ozbiljan čovjek će ti reći moramo mnogo da radimo da bismo to zaradili. Onaj ko je neozbiljan reći će da, to mora da se isplati ovoliko ili onoliko. Nije stvar želja. Stvar je znači da to je ozbiljna stvar, o toj stvari moramo da razmišljamo. Zato su ti strani investitori ovde. Zato je to otvaranje novih tih mesta radnih neophodno. Gradnja puteva. Samo na takav način mi brinemo o tim ljudima i možemo da obezbedimo sigurne penzije. Neće biti penzija ako ih ne stvorimo. Sad smo razgovarali. 4 ili 5 ljudi u najgorem slučaju 3 su morali da uplaćuju da bi jedan, to je prost račun, imao tu penziju. Prema tome, kad govorimo o penzionerima, izuzetno je bitno da oni znaju kome daju svoj glas. Ovo nije jeftina propaganda. Moraju da znaju kome daju svoj glas. Daće ga onome kojim garantuje sigurnost svega toga. Čovek sa ili žena sa 60-70 narušenog zdravstvenog stanja, bez drugih prihoda, pa ne sme da se igra. Nema pravo da bude neodgovoran. Sad ćemo pustiti bilo koga koje je zaluto ovako usput i predati mu sudbinu trećine stanovništva u ruke ili da brine o 5 milijardi evra. I onda konstatujemo da je kasa prazna. Bila je prazna. Bila je prazna, o tome se radi. Sad sam malo uozbiljio stvar, bila je sjajna atmosfera. Ali moramo da budemo tu i ozbiljni. Ljudi to moraju da shvate. Znači, najveći deo penzionera sada ima veće penzije. Naravno da ima i onih koji su dali svoj doprinos. Voljno ili nevoljno. Tačno je i to da niko nikog nije pitao. Ali kad su u pitanju ključne stvari za zemlju, za odbranu zemlje, za opstanak zemlje, za javni interes, onda se i ne pita. Ja sam ubeđen da ti najveći kritičari u dubini duše pozdravljaju to što su pomogli sopstvenu zemlju. Što su je pomogli da stane na noge. Ali to je jedna u nizu žrtva koja je ta generacija. Tako je. Uvek su ti ljudi. Ti su ljudi uvek davali. Tu nema nikakve dileme. Da li je rat? Kad smo pričali o toj temi, evo, Žiko, razgovarali smo. Uži krug je bio na čelu s predsjednikom Vučićem. Šta činiti? Pa mogao si da uzmeš od tih mladih ljudi koji imaju neke dobre plate i mogao si od ovih. I onda je stav bio da ipak ti, ponovo, ta generacija, treba da da svoj doprinos. Ta generacija ako naučila da trpla. Navikla da trpi, da joj se uzima. Ali je spremna da se odrekne zbog svojih sinova, pre svega zbog unuka. Evo jedna interesantna stvar, vidi. Kad idemo ovo, kad otvaramo zadruge, ko je najviše zainteresovan? Pa stari domaćini. I nekoliko njih. To je taj razgovor dragocen. On mi kaže, hoću da pomognem da se otvori zadruga. Moramo da je otvorimo. Ja kažem, dobro, šta ti je motiv? Kaže, hoću da mi unuk ostane ovdje. A ostaće ako otvorimo zadrugu. A ti ljudi u godinu, znači, oni su navikli da rade. Žrtvovali za to. Ali ne znači da treba da ih sad zaboravimo. Dali su svoj doprinos. Ja stojim na stanovištu kad zemlja stane na noge, kad tačno vidimo šta imamo neka u kasi. Neka se i ti ljudi odmore malo. Nek idu u banju. Ali i da im vratimo to što su dali. U razumnim rokovima i na razumni način. Znači, oni jesu heroji svega toga. Ne trebamo to da zanemarimo. Često mi to zanemarimo. Oni su to ipak dali. Imaju pravo da budu i glasni. Imaju pravo i da iznose svoje predloge. Mi treba da ih saslušamo.
i argumentovano da obrazlažemo stvari. Ovo ne, govori, ovo govori, ne da budemo koliko, protivnici. Da, naprosto, govori, mi smo sa iste strane stola. Ovo govori o tome koliko nečije malo može da bude nekome mnogo. Priča je o voucherima za turistička mesta. Ne, ovo po Srbiji. Isto, po Srbiji. To, i da, ljudi se smejali. Kao... Kako su se oni zavitlavali sa njim i tako dalje. A zahvaljujući tome, mnogi ljudi su napravili računicu. I mnogi ljudi su videli banje, otišli, našli način da, zahvaljujući oni baš toj pomoći. Ni Srbiju nisu znali. Prvi put su posete, evo vidimo, ovdje su dolazi neki predsjednici opština u Beogradu koji organizuju te turističke ture za penzionere po Srbiji, po manastirima. Oni su to propustili, zahvaljujući, radili su, imali su mnogo obaveza. Da. Ne, evo, ali onda gledamo one američke penzionere po Parizu, po Londonu, kad posle toliko mukotrpnog rada, oni žele da vide svete. Ovi makar nek vide ovdje u Srbiji zahvaljujući svojim prihodima. I to je uspjelo. To je evo, prošle godine preko 80... Da, dobro je to bila akcija. Nastavit će se i ove godine. Pospešuje turizam. Proširuje se broj turističkih organizacija koje učestvuju u tome i ljudi pokazuju interesovanje. I to je dobro uloženo. Ali kad govorimo o evo, najstarijima, šta možemo da uradimo? Evo recimo, Beograđani to treba da znaju. 400.000 penzionera i onda smo mi pre 7-8, ja sam već zaboravio koliko godina, ta naša inicijativa je bila da PUPS-ova, da svi stariji od 65 godina dobiju besplatan prevoz. I kako sam opet došao do toga? Odem u Lazarevac i jedna gospođa mi kaže da ide na onkološki institut. Ovo je život, to su životne priče. I tad su bile dve zone. Izuzetno skupo. I kaže, faktički, gotovo da je ništa ne ostaje kad plati duplu zonu. Ljudi su danas zaboravili u Beogradu. Ti, Žiko, znaš da su to bile tarife i da su to bile dve zone. I šta je značilo tim ljudima da danas uđu u gradski prevoz i da mogu besplatno da se prevezu. I čak oni kritičari koji to zaboravljaju, krenu da odnesu tekst u Politiku, recimo, ili negde, ili da se sretnu u kafanu, među da nama naprave nešto među nama, zaboravljaju da su zbog ove inicijative besplatno ušli u gradski prevoz. Znači, to je tako i to košta dosta. Kad bismo izveli sad ekonomsku računicu ili kad bi neko došao ovde od ovih stranih eksperata ovde, pa kad bi nam stavio koliko to košta, vidjeli biste... Šta je ali cena mi smo toga? Ipak zadržali... Ali znači, uradili smo jednu ključnu stvar za Beograđane. Neki način, neke socijalistička prava su zadržana ovdje. Nije ovo socijalističko. Ceo koncept socijalne politike grada Beograda koji sam ja u Beogradu definisao od 8. godine do 12. bio je na bazi onog što sam u razgovoru sa gradonačelnikom Berlina 4 dana proveo i video šta znači, on radi. Znači, na zapadu imaju ta prava. Evo jedna interesantna stvar za ljude. Nemačka, Berlin. U vlasništvu grada Berlina 140.000 stanova. U vlasništvu grada. Grad Beč, 5.000 stanova. Socijalnih gradi, 1.000 za tržište. Znači, ovaj koncept o kome mi govorimo je minijatura nečeg što se događa i što se sprovodi u zapadnoj Evropi. Morat ću samo da vas pitam, pošto vidim opet vam je zvonio vaš robot sad, jesu svi pozivi javni? Imam utisak da ne možete nasamo da razgovaramo, svi čujemo šta pričate. Pa dobro, ja to preko njega regulišem. Javim se na telefon, pa je onda tajno. A, znači možete da pravite... Aha, da se stavite. A čekaj, kad ti to zazvoni, ljudi se iznenade. Šta je to, jel? Pa mislim da nema mnogo ljudi. Mislim, eto, to nije ni skupo. To je, ima, ali ne funkcioniše baš. Nisam vidio da mnogi ljudi to koriste. Zašto su poslali tebi da to reklamiraš kako te li... Ovi Kinezi koji je hteo Tijanić da proda vam Kinezima. Čekaj, Janjić meni donio i Švedske. A čekaj, to nije Kinezko, i Švedska. Švedska tehnologija. I koliko nam plaćaš, recimo, pošto si ti super zvezda, a onda nosiš taj sat. Pa ništa, sve džabe. Ja sam ko Krko Babić ideje. Socijalna pravda, sve džabe. Aha, sve, jel? Da, to je... Lepo. Napravit ćemo pauzu, idemo na vesti. Vama hvala na gostovanju. Da, puno. Ana Đukić, dobro jutro. Milane, otvoreš u vrata, dođi.